Ćao, ćao! Nadam se da ste pogledali moj prethodni video gde vas savjetujem kako da pametno šopingujete, a danas nastavljamo sa istom temom. Dakle, danas ćemo pričati o organizaciji ormana. Kako da organizujete svoju odeću i na taj način ćete lakše isklapati odevne kombinacije. Prva stavka su ofingeri. Kao što vidite, u mom ormanu su svi ofingeri isti. I zašto je to tako, postoji razlog. Da biste uštedili na prostoru, izaberite iste ofingere i najbolje je da ti ofingeri budu tanki kako bi vam što više odeće stalo. Postoje različiti modeli ofingera, različitih oblika i materijala. Bitno je samo da izaberete odgovarajući, zavisno od toga da li ćete skačiti odeću ili neke aksesoare. Savjet koji je meni svakako od koristi. Za početak, svi ofingeri bi trebalo da budu okrenuti u istu stranu. Zašto je to bitno? Kada nosimo odeću i kada je naravno operemo i vraćamo u orman, možemo okrenuti ofinger na drugu stranu. Na ovaj način ćemo imati pregled šta smo od odeće u stvari nosili, a šta nismo. I verujte mi, ukoliko niste nosili odeću u posljednjih godinu, godinu i pol dana, pa zapitajte se da li ćete to ikada nositi. Ukoliko nećete nositi taj komad odeće, nemojte nagomilavati stvari, već, na primjer, poklonite nekom, donirajte odeću, ili čak napravite svoju rasprodaju. H&M prodavnice rade reciklažu stare odeće, tako da možete odneti vašu staru odeću i za uzvrat dobiti kupone od 15% koje možete iskoristiti pri kupovini nove odeće. Još jedan trik koji vam može pomoći da uštedite prostor u vašem ormanu jeste da koristite deo od liminke. Jednostavno, kroz jednu rupu provucite jedan ofinger, a zatim kroz drugu rupu zakačite drugi ofinger. Tada! Još jedno pomagalo koje svakako imamo kod kuće jesu gumice za teglu. One nam mogu pomoći da nam odeća ne spada sa ofingera. Jedan od načina kako možete razvrstati vaše marame jeste da ih zamotate u rolnu. Na ovaj način će vam marame biti pregledne, a uštedit ćete i na prostoru. Na isti način možete složiti i majice, farmerice, veš, šta god vam padne na pamet. Ukoliko vam je pak draže da vam marame vise jer vam je tako na neki način preglednije, možete iskoristiti neki već postojeći ofinger, ne morate kupovati neki namenski posebno za marame. Na ovaj način provući marame kroz ofinger i sve tu dostupno i lako se zgrabiti kada ste u žurbi. Da li vas iznervira kada trebate da pronađete omiljenu majicu ili farmerice i trebate da ih izvučete iz gomile i posle toga nastane veliki haos? Zato je ovaj način savijanja odeće dobar, jer lako možete pronaći ono što tražite, a nećete ostaviti nered za sobom. I poslednji, pa možda neki malo laganiji savjet, jeste da poređate odeću, ukoliko je naravno izvodljivo, po bojama. Na taj način nekako ćete lakše sklapati odevne kombinacije, jer vam je sve nekako lepo pregledno i dobit ćete možda bolju inspiraciju. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ali ako imate neki predlog, sugestiju, ostavite mi u komentaru ispod. I nemojte zaboraviti da se prijavite na ovaj kanal kako biste prvi dobili savete za shopping ili neku inspiraciju za vaš outfit. To bi bilo sve danas.